Ja sam se u početku bavila nečim jako ličnim i to je bio moj problem. Ja sam imala anoreksiju i tako je to nekako dalo bazu za to da ja počnem da se bavim telom. U početku je to bilo samo pritisak na telo. U stvari se bavim raznim pritiscima. I sad kako sam i ja sazrevala i kao žena i kao umetnik, taj pritisak se pomjerao i sa tog telesnog na mnogo širi kontekst. E sad, ti neki rani radovi su vezani za politike tela. U stvari ja sam se bavila kroz svoju bolest. U stvari svim tim na koji način, u stvari pritiscima na koji način društvo pokušava da nas ukalupi u jednu malu modlicu koja je uvek ista. Are you ready? Yep. Uh-huh. Shall I go? Yeah. Nekako radovi su se pomerili od tog ličnog, znači preko toga da se neki radovi bave ne samo konzumacijom hrane, nego konzumerizmom, pa se to širilo dalje, pa sam istraživala, kako bih rekla, ideale ženske lepote u dosta svojih radova, a nekako ovi najskoriji su se pomerili na taj pritisak društva šta žena treba da bude. I u stvari ja bih rekla da se ja nekako bavim i da se borim za autonomiju i ženskog tela i uopšte da žena može da bira šta želi da bude. Označena kao postanoreksična umetnica koja deluje u kontekstu obezglavljenog Barbie pokreta, Marina Marković jeste jedna od najosobenijih figura koja se u skorijem periodu pojavila na našoj likovnoj sceni. Kroz radikalnu subjektivnu vizuru ona istražuje poziciju žene u savremenom svetu. Pink, odnosno ružičasta, koja dominira u njenom radu, zapravo jeste kamuflažna boja koju ona koristi kako bi problematizovala izvitopereno shvatanje žene i ženskosti u većem delu savremenog sveta. Ja koristim tu estetiku koja na neki način podražava to kako, na primjer, kako žena treba da izgleda iz pogleda muškarca ili kako... Zato često to sam čula da na ženskim studijama raspravljaju da li je moj rad feministički ili šovinistički. Ja sam možda jedan od onih radikalnih muškaraca koji misle da su žene jači pol od muškog i ja bez ikakve rezerve prihvatam tako radikalan pristup. Mene ni na koji način ne ugrožava. Mislim da čak žene koje su opterećene mnogim problemima u današnjem društvu imaju pravo na malo radikalniju ekspresiju i da je prosto pritisak koji se na žene vrši dozvoljava intenzivniju kontrareakciju, što je kod Marine, čini mi se, slučaj. Ja i volim da se igram na toj granici, da ne bude jasno skroz, ali ja koristim tu estetiku upravo zbog samog sadržaja, jer je sadržaj teško progutati često, tako da ova estetika pomaže da nekako zavede publiku da iskonzumira ono što ja želim u suštini, suštinski da kažem. Sva pitanja seksualnosti, sva pitanja polnih odnosa, sva pitanja su granična. Mislim, ona su samo po sebi
uvrnute. Ovo jeste neka granična vrednost. Ovde se ide na granice između polova, između seksualnosti, između odnosa muškaraca i žene. I to nikad nije vrlo jasna i straight linija. Tu nemamo neku visoku estetiku koju treba da nas zadovolji ovaj naša čula. Ona treba da nas natera da razmišljamo. Bez obzira što se bavi tim temama koje se tiču pitanja, ajde kažem, sloboda i pitanja nekih ograničenja s kojima se savremena žena, pa i ona, susreće, ipak nije programski na neki način, ipak je vrlo ličan i vrlo autentičan i ta neka, kažem, iskrenost i ta neka autentičnost u njenom radu nosi istovremeno i tu neku vrstu svežine i univerzalnosti koja, mislim, da Marinu može da uvede i u širi kontekst od samo nekog lokalnog i da je da mesto i u nekim internacionalnim, hajde kažemo, scenama i van ovi. To je ono što se meni jako dopada u njenom radu. Marina Marković rođena je u Beogradu, gde je na Fakultetu likovnih umetnosti diplomirala slikarstvo 2008. godine. U zemlji i inostranstvu izlaže od 2006. Kao dobitnik nagrade Dimitrije Bašićević Mangelos za 2011. boravila je na rezidencijalnom programu u Njujorku. Od tada živi u Beogradu i Njujorku. U svoje radove investira vlastite iskustva kao i vlastito telo, koristeći različite medije. Crtež, sliku, fotografiju, video, performance, film. Ja kada crtam, ja stvarno nemam niti plan, niti ideju. To je nekako moje najiskrenije, umjesto da zapisujem neke ideje za svoje radove, ja uzmem i crtam. Tako da samo sebe nekad šokiram, nekad iznenadim dok crtam. Nemam jasnu viziju i nikada, na primjer, kad god bih pisala o svom radu, neki tekst ili tako nešto, o crtežima nikad nisam mogla, jer je to moj način pisanja. Ja se tako najbolje izražavam. I svi radovi, na primjer, čak i ovo mapiranje tela, gde sam tetovirala, i to je isto deo crteža, može da se tako podvede, tetovirala sam, znači, idealne mere, znači, kao krojački metar vezan u čvor oko struka, grudi, kukova na 90, 60, 90. Naravno, nije bilo u isto vreme, ali ja sam ja to tako pravila. I to je, na primjer, nastalo u crtežu. Prvo je devojčica na crtežu to dobila, a tako ja tako su u stvari nastali svi radovi, tako što ja uzmem i nekako zapisujem na jako specifičan način. Bez neke naracije, mislim, naracija dolazi, moji crteži jesu narativni, ali nisu konceptualno osvešteni. Upravo vezuje za prihvatanje i izvođenje tih, hajde da kažemo, prisila, zato što kod žene to je ona primetila jednu jako bitnu stvar, da žena sama nikada ne može da napravi granicu između onoga što je prisila, a što ta je želja da se bude prihvaćen, želja da se bude voljen i želja da se bude adekvatan, pre svega kao žena. Jer žene pre svega same sebe dosta autocenzurišu i nekako internalizuju sve te stereotipe društva. I to je, mislim, da Marina savršeno, prvo kroz svoje lično iskustvo, a zatim i kroz umetničku praksu koja sad već ima 10 godina, kontinuiranog bavljenja samo tim temama, da je ona to na neki način dosegla tu finu granicu između biti prisiljen i biti slobodan da radiš šta želiš. Dobro, a zašto ti misliš, zašto postoji ta materica? Zašto? Da bi postala... Znači, sledi udaja. Zašto ti imaš? Došto je bilo švrljenja u Beogradu koji igranjama i bojel. Znači, da bi radila. Sledi udaja. Da bi imala decu. I da li je to u 31. ili u 35. Pa nekako vremenom, upravo to što sam rekla, da sa pritiska tela je došao taj drugi pritisak. Jer ja sad imam, ne znam, 33 godine i od mene se očekuju razne stvari. Ja sam taj rad napravila upravo zbog moje porodice. Pre nego što je nastao sam rad, sam ja počela da snimam moju prabaku, moje bake, tetke i to. Kad god bih ušla u kuću,
one krenu sa tim šta u stvari ja nisam ispunila, a što je osnovna uloga žene. I iz njihove perspektive to imaju mnogo toga da kažu. Šta si se zaparložila? Jasno, i materica se zaparložila. Kako sam znala da treba da rodiš? Pa to je normalno za ceo svet, tako je bogre. E onda sam to nahovala preko ultrazvuka materice, prazne materice, pulsira materica i rad se zove Void. To je ta praznina koja... E sad, ja sa jedne strane sam htjela da prikažem taj pritisak, jer su to četiri generacije patrijarhalno odgajanih žena, gde se ipak vidi neka razlika u mišljenjima o tome šta žena treba da ispuni u svom životu. Ali nekako, i htjela sam da stvorim tu kakofoniju tih glasova. Tako nije baš ni razgovetno, nego hor, više glas je žena iz moje porodice. I u stvari tu sam htjela da prikažem i taj spoljni pritisak, ta očekivanja od sredine, ali i neki biološki. U galeriji Nešović Fine Arts u Čumićevom Sokačetu u Beogradu proteklog proleća priređena je mala retrospektiva kojom je načinjen osvrt na desetogodišnje stvaralaštvo Marine Marković. Centralno mesto postavke zauzimao je oltar, triptih naslikan 2010. godine sa reminiscencijama na Bošov Vrat uživanja, jedno od ključnih i manifestnih dela opusa Marine Marković. Marina dosta bavi nekom vrstom, da kažem, nekakvom fantastikom istovremeno i ima tu puno stvari koje mogu da izađu iz domena čisto tema kao što su dekonstrukcija roda ili opet kažem nešto što je isključivo vezano za boje, kažem, kvazi žensku umetnost i feminističku. Za mene je to neka estetika koja je prilično horor za male devojčice, ali ja bih lično volela da sve male devojčice odrastaju i da se upoznaju kroz Marinine radove sa svojom budućom ženstvenošću i sa svim problemima koje će ih čekati. To je u stvari ta moja estetika šta može da uradi. To se desilo prije, mislim, 8-9 godina, da je galerista prodao moj crtež i da je 2 meseca kasnije se čovjek vratio sve sa crtežom i došao da reklamira. I sad to nije pokvareno mleko, nije nešto što stvarno možete da reklamirate, ali u suštini on je to kupio za dečiju sobu, a onda je posle 2 meseca shvatio šta se u stvari nalazi na tom crtežu, a crtež nimalo nije za dečiju sobu. Sem te estetike i na prvi pogled, ukoliko ne vidite dobro i onako vam je zablurovano, mogli biste da stavite, jer je roz i neka dečica su tu, ali je i brutalan i seksualan i tako dalje, i perverzan, tako da... ništa, galerista mu je vratio. To je znači uspela reklamacija. Kao ready-made model, Marina Marković povremeno se pojavljuje i u radovima drugih umetnika, a imala je i zapažene uloge u dugometražnim ostvarenjima srpskog garažnog filma. Ja mislim da moderna umetnost ima taj usud među običnim ljudima koje ja definišem u dva pitanja. Da li Picasso zna da crta i da li se konceptualni umetnici foliraju? I ja moram da priznam da ja kao u sebi imam tu jednu vrstu necivilizovanog čoveka koji je uvek sebi postavlja to pitanje. I kada mi je Saša Radović otkrio Marinu Marković, ja sam malo bio sumnjičav, mislim, kao i prema svim umetnicima koji sede i slikaju se pred kamerom ili seku žiletima. A onda sam radio film sa njom i mogu da svedočim da se Marina Marković ne folira. Ono što je, dakle, bilo najprivlačnije u Marininom radu je ta njena veština da od
najobičnijih stvari i svakodnevice napravi proizvod koji ima oznaku estetskog. Dakle, sve može da bude iskorišćeno kao neko umetničko delo. Dakle, rad na njivi, pravljenje ajvara, šetnje po šumi, ribanje poda u nekoj napuštenoj fabrici. Znači, ta širina je prosto bila nešto što me je privuklo, a što je na neki način bilo i meni važno za formiranje mog autorskog dela, tačnije da su meni svi ti delovi svakodnevice koji kada se uokvire u sliku ili u filmsku sliku ili u performans ili u bilo šta što možemo nazvati umetničkom intervencijom u prostoru, da to može da bude tretirano kao deo umetnosti. Tako da je tu došlo do neke simbioze na prvi pogled. To je, dakle, osoba koju definitivno možete da tretirate kao ready-made pojavu. Ja im ne mogu pići. Prvo je Saša me pozvao da radim, Saša Radović na filmu, i to je bilo prvo moje iskustvo. I u filmu Porodica, koji je izašao kasnije, nema veze. I on je u stvari i u samom scenariju već mene inkorporirao kao, ali ja glumim sebe. Tako da, i meni je to bilo divno, jer ja inače volim da, inače volim saradnje i trudim se da čak i u umetničkom svom radu što više u stvari pobegnem od autizma, jer sam sklona tome. Tako da imam saradnju sa više od, ne znam, 20-30 umetnika. I potreban mi je taj dijalog, ne samo sa publikom, nego i sa drugim umetnicima, jer nekako se trudim da odčaurim rad. Ta stvar u Porodici bila takva da je Marina imala neke delove koji su bili igrani delovi. Dakle, ona je imala tu funkciju nekog intervjuera, intervjuisala je drugu osobu, a i onda je te radove, dakle, tog intervjua sa Nenadom Jovanovim, Parfemđijom, koji to radi već 60 godina, onda smo te dokumentarne delove ugradili sa tim njenim radovima i stvorili neko posebno treće delo, a takođe u tom filmu se pojavljuje i kao neko koji ima dramsku ulogu. Dakle, deo je tog fikcionog zapleta. Dakle, to je kao taj postupak koji je vezan za film Porodica, a sa druge strane, posle toga sam koristio njene radove, tačnije taj proces tetoviranja za film Žigosana, tako da je to kao bila ta najneposrednija veza između tog žigosanja koji je ključan za sadržaj filma, a i tog njenog videorada koji je vezan za to tetoviranje, to jest, pod navodnicima, žigosanje. Milutin Petrović je napravio scenariju tako da ja ne glumim sebe, mene glumi Ljuma Penov. I on je isto koristio i moj rad i mene kao lika. A ja sam glumila frizerku Nadu, koju Marina Marković koristi za svoje radove. Tako da je to bilo zanimljivo. I mislim, nekako mi je bilo u stvari malo, kako bih rekla, zahtevnija uloga nego prvobitna. To je jedna veoma, veoma tužna priča. Priča koja me je zavela i dovela do nade. Šime je otkinuo na tu famoznu frizerku, lepoticu, obučenu u roze, stalno išao kod nje u salon pokušavajući da joj se približi. Hteo je da mu ona bude model, hteo mnogo, mnogo više sa njom. Ali ga ona uopšte nije primećivala. Ona je sve ukapirala. To više nije ni gluma, ni ready-made. To je jedno potpuno shvatanje celog kruga o čemu se radi. I to je strašno lepo. Kako onda ona, mislim da je gluma jako zgodno područje za nju, pošto ona strašno razume stvarno o čemu se tu radi, o svim tim duhovima sa kamerom i tim stvarima, i onda ona sebe koristi kao alatku na jedan potpuno oštar i fenomenalan način.
Ne znam baš za to, ali ja sam posle toga pronašla nadu i od tada se ja i moji radovi ne mogu odvojiti od njene lepote i seksibilnosti. Ona je sad nekad ovo milenijumska umetnica koja to što radi ima veoma jasne refleksije na umetnost 70. godina koju sam ja prisustvovao kao klinac svedok u SKC-u. I ja obožavam tu vrstu umetnosti koja se tada nazivala konceptualna, sad vjerojatno ima neke pametniji nazivi ove svega toga, ti performansi. Ja imam potpuno obožavanje te vrste govorenja kroz tu vrstu formi, između ostalog zato što prema toj umetnosti imam taj nostalgični odnos kao što ljudi imaju prema svom zavičaju. Dakle, ja sam imao 14, 15, 16, 17 godina i gledao tu stvar i meni su tu bili najbolji frajeri, najbolje ribe, nešto gde ja želim da živim. Tako da ja prema toj umetnosti imam tako neki romantičan odnos. I onda mi se sa to još onako multiplikuje kada gledam kako to sada neka nova generacija radi na svoj način, ali sa razumevanjem i odnosom prema tom vremenu. Samo da naglasim još jednu rečenicu, da je ona superstar garažnog filma. Tako je tretiramo i tako će da ostane u tom panteonu zvezda garažnog filma.